Reality Farm Ilijana i Milojko su pobrali sve simpatije u Srbiji. Pa recite nam vi, ovako iz vaše perspektive, pošto se dosta spekuliše o tome da li se njih dvoje stvarno voli, da je to neki marketinški trik. Kako to vama izgleda? Oni su očigledno svetska atrakcija, već engleske novine, francuske pišu o njima. Otprilike tako je bilo pre dve godine u parovima, kad je francuska štampa pisala, kad je francuski kanali su predstavljali ozbiljne emisije, filozofi su govorili šta je Sodoma i Gomora u parovima. Očigledno da je ovo bila dobitna kombinacija. Čak smo se juče našalili, ponudili smo Milijani najvećeg zavodnika u Srbiji koji je imao 1500 žena, međutim sad je on u najboljim godinama, ima 86, tako da bi ona mogla da pomeri tu granicu. Je li pristala? Jeste, ona je žena medija, ona će posle ovoga postati super zvezda, verovatno će biti pevačica. Ima li ljubavi između njih dvoje? Ali obostrano. Ja sam ih video, oni su zaista golupčići našeg doba. To se često dešava, ali oni su prvi u javnost objavili svoju ljubav. Ima takvih parova ljubavnih, velika je razlika u godinama, ali oni su imali hrabrosti da to objavili. Vi kao ozbiljan čovek, kako gledate na tu njihovu razliku u godinama? Kako vi to komentarišete? Sve što je lepo, nije preterano.